divan jubilej i da vam čestitam. Dobar dan, hvala vam. Hvala vam puno što ste mi došli. Dobro, hvala. Kako ste vi? Sedite da malo popričam, jer nemam svaki dan. Mogu da te prekinem, molim? Možete, kažite. Izmaći će mi. Recite. Moram da ti prenesem, ali jedan od najvećih fanova bila je njegova majka. Dobro. Ja sam obavezno za nju morao da ostavim. To za prvi koncert. Ali posle prvog ona ne izađe, nego se sakrije tamo negdje u foajevu. To je ozbiljan fan, zaista. To je stvarno ozbiljan. Baš jasno. I tu stoji jedna priča o tome kako ste vi sa tom pesmom, kako ste mislili da je to to. To meni stalno odzvanja u glavi. I ako se nečim ponosim posle ovih majova, do vaše publike. Dakle, glas, to je neosporno. Izbor pesama, evo pričali smo kako je to postepeno išlo. Međutim, uvek mora da postoji ono nešto, onaj neki zlatni. Bio moj gost, vi ostanite uz nas i posle reklama, ovo su teme koje slede.